Miloš Obajić potiče iz srpske porodice u Crnoj Gori, koja je u 19. veku donela prvu čitaonicu, pozorište, orkestar, novine i časopise, prvo kulturno-umetničko društvo, Zahumlje, prvu robnu kuću. Njegovi preci su bili pisci, pesnici, grafičari, diplomate, lekari, etnolozi. Rođen je 1945. godine u Beogradu od oca Vojimira, rodom iz Nikšića, i majke Mirjane iz Korenice u Lici. Ima brata Dragana i sestru Ljiljanu. Završio je likovnu akademiju u Beogradu 1970. godine. Živi i radi u Parizu od 1972. a 2005. u Beogradu osniva Fakultet za umetnost i dizajn na Univerzitetu Megatrend, na kojem je profesor i dekan do 2014. godine, gde postaje i počasni doktor i profesor emeritus. Bio je gostujući profesor na Akademiji lepih umetnosti u Kini, gde predaje slikarstvo od 2004. do 2006. godine. Imao je preko 80 samostalnih izložbi i izlagao na preko 420 grupnih izložbi po svetu. Njegova dela se nalaze u blizu 40 muzeja u svetu. Godine 2018. Ruska Duma ga je odlikovala ordenom počasnog gosta Rusije kad postaje član Udruženja umetnika Rusije. Dobitnik je i niza nagrada u Srbiji: Zlatni orden Republike Srbije za dostignuće u umetnosti, Vukova nagrada, Zlatni beočug Beograda, nagrada Miše Anastasijevića i druge. O Milošu Šobajiću je objavljeno blizu 700 tekstova u francuskoj, italijanskoj, srpskoj, američkoj, japanskoj, grčkoj i nemačkoj štampi, kao i veliki broj televizijskih filmova i prikaza. U Beogradu objavljuje svoju prvu knjigu pod nazivom Slika i ćuti 2018. godine. O delu Miloša Šobajića je objavljeno 5 monografija u Parizu, Beogradu i Londonu, čije su uvodne tekstove napisali Alain Jouffroy, Peter Hanke, Edward Lucy Smith i drugi autori. Samostalne izložbe su mu organizovale prestižne institucije, muzeji i galerije od Pariza, Rima i Brisela do Kine, Amerike i Rusije. Miloš Obajić oženjen je Majom Todorović iz Kjerdo, sa kojom živi u Beogradu. Dobrodošao, Miloše, u Mitropolitov konak Topčiderske crkve i emisiju Dok anđeli spavaju prvi put. Hvala tebi, Marina, da me zoveš u ovu emisiju koju pratim već 40 godina, možda je to predugo, ali eto i mene najzad u tvojoj čuvenoj emisiji Dok anđeli spavaju. Otkrivaš godine, Miloše, a imamo ih i ti i ja. Međutim, ti reče, pošto smo snimali emisiju sa tvojom Majom iz Kjerdo Todorović, tvojom suprugom, koja je rekla, kad te pita koliko imaš godina, ti kažeš 17, odnosno 27. Stalno se osjećam kao 17-godišnjak, iako sam već podmakao u godinama i otkrio da sam u svakom društvu ja ponajstariji, što nekad nije bio slučaj, nego sam gledao društvo kao neke stare, ozbiljne ljude. Sad sam ja taj stariji kojeg bi trebali da slušaju ako su pristojni. Šobajić. Opomenula me Maja, jer se ljutiš kad se kaže Šobajić. Šobajić, pa to je neki naziv, valjda u Srbiji Šobajić, u Crnoj Gori kažu Šobajić, tako bez ikakvih skokova u naglascima. I moji Šobajići su nekad bili davno Kadovići, pa su od Kadovića promenili ime u Šobajiće, to je jedno selo Šobajići kod manastira Ostroga. Odakle? Ni manje ni više nego ti iznad manastira Ostrog. Pored, na kilometar od manastira Ostroga stoji čak i železnička stanica Šobajići, gdje ima jedna čekaonica, jedan toalet, betonska mala kućica i iza toga nekih 10 minuta peške uzbrdo je to čuveno selo Šobajići, gde žive uglavnom Kadovići i još jedna ili dve familije koje ne mogu sad da se setim tačno kako se prezivaju. Čini mi se da sam videla fotografiju, ti si bio, naravno, je li tako? Naravno, posetio da, selo. Da. Ima li još Šobajića? Ima jedan prag naše kuće, kažu, evo, ovo je bila kuća Šobajića, to je, ne znam, 20 kvadrata možda sve u svemu. Oni su tu živeli
do 1886. i onda zbog gladi pobegoše u Srbiju, a gde bi drugo, da se nahrane i, boga mi, negde oko Valjeva najzad se instaliraju tu, budu ugledni građani, kmetovi, učitelji i obogate se, po znacima navoda, vrate se u Crnu Goru kao bogati, naprave mlinove prve na Zeti, čak i kralj Nikola, tada knez, dolazio da se čudi tom čudu kako ti Šobajića mlinovi mogu da plove od tačke do tačke i da melju kukuruz, ja mislim, uglavnom, ili žita nije bilo. I posle su oni nastavili svojim putem, ali to je sve bilo negde 1870. ili 80. Mislim da sam osetila kad smo bili u Valjevu na izložbi da se osjećaš kao da si iz Valjeva. To je moj drugi grad. I oni te tako doživljavaju, kao Valjevca, znaju za tu priču. Da, moji su bili Valjevci desetak godina, ako ne i više, tog kraja 19. veka. Bilo je poznatih ljudi među tvojim precima, bio je taj čuveni Ilija Šobajić, slikar. I bilo mi je zanimljivo da pročitam kada si došao u Pariz i upoznao Dada Đurića, pa je on rekao da je bio njegov profesor, tvoj džed, stric, Ilija. Jeste, Ilija i mnogi drugi, bilo ih je 7-8 poznatih mojih pradedova ili deda Šobajića, bili su pisci. Ilija je bio grafičar, bio je daltonista, nije razlikovao boje, pa je bio izvanredan grafičar i reakcionarni umetnik, jer je on u doba kad je kubizam i sve snage cvetao, crtao neke ekstremno klasicističke crteže sa puno detalja, perfektno čuven je onaj njegov crtež portreta Cvićevog. Cvić, mi ga znamo samo po tom crtežu mog dede Ilije Šobajića. U stvari, to je moj deda stric, to je rođeni brat moga deda Miloša. Po kojem ti nosiš ime? Po kome nosim ime i to je Ilija rekao mom ocu, daj mu ime njegovog djeda, tako da sam ja naslednik Milošev. Kad odem u Nikšić pa gledam one grobove Šobajića, pa vidim Miloš Šobajić, davno me uvek zapanjivalo kad sam bio dečko ili mladić, kako to da ja već tako ležim u jednom starom grobu i piše moje ime na njemu. Krš crnogorski, Srbi iz Crne Gore, tako su se uvek izjašnjavali, tako se izjašnjavaš i ti danas. Krš, brda, planine sa jedne strane, sa očeve. Otac Vojmir, koji je završio inače Šumarski fakultet, majka Mirjana iz Like, iz Korenice, sa Plitvica, potpuno druga priroda. Pa ja sam u stvari želela da mi danas u ovom prvom delu govorimo o tome šta je tebe oformilo. Kakva je to genetika? Šta ti je dao otac, a šta majka? Čudno. Moja majka je prava, jedna kršna žena, zdrava, optimista. Ja mislim da ona nikad ružne misli nije imala u glavi. Uvek joj je sve bilo pozitivno, uvek nasmejana, uvek spremna za život, za događaje, dok je moj otac bio sasvim drugi tip, jedan ekstremno intelektualni čovek, tako slabije građe i krh, ali zdrav, ali tako nekako sitan sa nekim ogromnim čelom i on je samo mislio, kao svi Crnogorci, oni strašno vole da misle i to su misaoni ljudi, stoje gore u vrhu onih planina i tako misle, jer su ubeđeni da su povezani sa Olimpom, oni i Olimp i ništa između njih. Moj otac je bio vrlo intelektualan, tako da sam, eto, povukao na njega, bar ja mislim, neki intelektualni gen, a od majke tu želju za životom, širinu, želju za kontaktima, za... Možda sam od familije očeve nasledio taj umetnički, da kažemo, gen, a od majke taj gen druženja i slobodoumlja, da kažem. Mi smo napravili jedan mali eksperiment. Pozvali smo gospođu Mirjanu, rođenu Đerić, Šobajić, tvoju majku, da razgovaramo sa njom, kao što to ja obično radim, ja taj razgovor vodim. Međutim, kad sam videla kako vas dvoje komunicirate, kao majka i sin, meni se to jako dopalo i onda ste vas dvoje pričali i ja bih voljela da podelimo te trenutke sa našim gledaocima, da čujemo majku Miru.
majka ima skoro 100 godina. Za godinu dana ćemo je slaviti 100 godina. Nikad ne bi rekli da je ona u tim godinama. I utoliko je to neverovatno da se ona tako dobro drži, da je spremna da ide dalje u život. Ona ne vidi kraj sebi uopšte. Pa kao mali bio si vrlo živahno dete, stalno u pokretu. Stalno si nešto izmišljao i radio. Kad si malo poodrastao, prvo što ti je, kad ti je olovka došla u ruke, počeo si da crtaš. Crtao si razne kuće, drveće, neke kao figure. Neke žene sam crtao. Da, da. Posle si neke aktove ženske kad si bio malo stariji. Tako da je tvoj otac, on je bio presudan da ti posvetiš se cigarstvu i da se upišeš na akademiju. Eto. Kada si rekao za Crnogorce kako su direktno u kontaktu sa Olimpom, pa to je taj tvoj gen, imam takav utisak, jer ti si kao mali, kada ste boravili u Istanbulu, ti si imao malo godina, koliko? Sedam godina. Od sedam do devet. Ti si išao u katoličku školu, ne znam kako se zvala. Notre Dame de Sion, to je čuvena katolička škola. Otkrio sam posle da su svi predsednici Turske i svi ministri pohađali tu školu, ovi stariji iz moje generacije. To je bila tada čuvena škola časnih sestara i one su bile i nastavnice, tu nije bilo civila. Tako sam ja uleteo odjednom iz nekog komunizma jugoslovenskog u katoličku školu ja i bio sam mogla da verujem. Šokiran koji je to sve, šta je to bilo. Bio sam izuzetno privučen, naravno, ali iz mog ludila ja sam svaki dan imao objašnjavao da nema Boga i da se one, te časne sestre, jako, da su u velikoj zabludi. One su me trpele, sad kad pomislim, stvarno, suviše su me trpele, tako da su me posle 2,5 godine mog školovanja izbacile iz škole. Zvale mog oca i rekle, molim vas, odstranite ovog dečka, on je nesnosan. I tako da sam ja posle toga, već sam imao 8,5 godina, otišao kod babe u Nikšić. E, Nikšić. Taj Nikšić, to je neka divlja sloboda. I potpuno to mogu da razumem. Tu se ta tvoja razigrana, neobuzdana priroda, ona je tu došla do izražaja i ti si svašta tamo radio. Kako je Nikšić uticao na te? Provincija je divna za dečaštvo. Mnogo lepša nego veliki grad, Velegrad, tako mi se bar čini, možda grešim, ali ja sam u Nikšiću živo, mali grad, imao je tada 7000 stanovnika, grad moje familije, imao sam puno društva kojeg i danas imam, nažalost, mnogi su već nestali, umrli, ali imam ih još nekoliko, Duška Žutog, imao sam Sloba Živkovića, Musu i tako dalje, Ljubinka, i ne znam koga još, ali ostalo nas je 3-4 živih. I tada smo činili čuda, tada su babe, mi smo imali 10-12 godina, tada su babe bile glavne, baba je bila pojam, baba je bila Bog, jer su roditelji valjda radili, pa nisu imali vremena da se bave svojom decom, zato su babe preuzimale baba Vasilija. Da, baba Vasilija moja. I kad neko čudo napravimo po varoši, onda nas ne pitaju čiji si ti, nego kako si se zove baba, jer smo se po babama raspoznavali. Ja sam bio unuk babe Vasilije, pa su me prozvali Bakin Kokot, jer me baba strašno nadzirala, pratila po ulicama da neko čudo da napravim i bila mi je u stvari gospodar. Ali o tome kako je taj prenatalni period, što bi rekao profesor Vladeta Jerotić, vrlo značajan period koji ima i te kako veze sa našim životom, kako je taj život tvoj u stomaku majčinom možda uticao na potonji život, to ti opisuješ negde i u knjizi Slika i ćuti. A onda smo čuli posle i od majke, čućemo šta ona kaže. Ja sam ratno dete, ona me nosila u stomaku kroz razne akcije. Ona je prošla Sutjesku, bila ranjena u rame. Sve sam ja to valjda osetio, ne valjda, nego sigurno. Tako da, kad sam se rodio u toj Belini, decembra meseca u Slavoniji, na Papuku, ja sam to, čini mi se, još tada primetio i video i pokušao iz te Beline da napravim boju, eto to.
Ti od pitaš, beloga na boju. Pitaš ti majku to nešto vezano za rođenje, pa da čujemo ponovo gospođu Mirjanu Šobajić. Ona se svega seća. Možda mnogo bolje nego mi. Evo, majko, interesuje me kako sam to ja ušao u tvoj život, odnosno kako si ti mene rodila, kad, kojom prilikom i kako se to desilo, sećaš li se? To je bilo pre 75 godina. Pa ja sam tvoga oca srela za vreme rata. I bili smo jedno vreme razdvojeni, posle smo se našli opet u Hrvatskoj i otišli u Slavoniju. Znači, ratovali ste u Hrvatskoj? I u Slavoniji je on bio politički komesar u brigadi, a ja sam u hiruškoj ekipi radila i bili smo zajedno, uglavnom, cijelo vreme toga ratovanja u Slavoniji. I tako su i ti. A gde ste mene začeli? To me interesuje. Ja nisam baš bila ono zadovoljna što sam ostala u drugom stanju. Eto ti ga. Htjela sam i da prekinem tu trudnoću, nego komesar brigade molio boje, pa nemoj. A bilo je i kasno, već sam bila u puna tri mjeseca trudnoće. I tako se ti... I gdje ja sam se, ostala, gdje si me rodila? Ja sam ostala u brigadi cijelo vreme i na kraju sam pred porođaj otišla u Papuk. Na Papuk. Planina Papuk. Na Papuk. Na Slavonija. Tamo je bilo porodilište, bilo je već žena koje se porađale i porodile. I ja sam tu sačekala i rodila tebe. Koja je to godina bila? To je bila 44. kraj, 23. decembra. A ja lažem sve da sam rođen 45. Malo, da, ti, krivo ti je tih 8 dana, pa i malo onako... Da, znači ja sam rođen 23. decembra, 44. u vrh te planine Papuk. Na Papuk. I onda da. Kako si me, gde smo išli tu posle? Tu sam bila s tobom svega 15 dana. Kad je, a za to vreme, sutra dan odmah, pošto sam se porodila, došao je otac da te vidi. Jer je bio pozvan u Beograd, pa pre nego što ode, navratio na Papuk da te vidi i on je otputovao, a ja sam posle mjesec dana, 15 dana, krenula na put. Da li su ti strahovi prenatalni, možda, uticali na tebe? Da li ti to osjećaš? Ne, ali ja sam čovek koji je jako zabrinut. Ja sam vrlo zabrinut i budim se svakog jutra sa velikom zebnjom. Šta će to danas da se desi? Koju ću lošu vez da dobijem i koju moram da ispravim u toku dana u nešto pozitivno kako bi završio dan da valja? Meni su jutra izuzetno teška, ta rana jutra kad prvi put ukopčam da sam živ, da sam i dalje živ i da se budim u ovom svetu, i to je za mene veliko jedno zabrinjavajuće stanje. A s druge strane, vedrina iz tvojih očiju, optimizam, energija, neverovatna. Setila sam se, pripremajući ovu emisiju, mog prijatelja, našeg slavnog pisca, Dobrice Ćosića, koji kad je pisao knjigu Prijatelji moga veka, odlazi kod svog prijatelja Mome Kapora da piše o njemu sa olovkom i papirom. Jer on zapravo shvata da ne zna dovoljno. I nikad ne znamo dovoljno jedni od drugima. Ja o tebi, znam te, eto, skoro 40 godina, mnogo toga nisam znala, nisam ni osjećala, nisam se bavila toliko tobom, kao što se i ne bavimo dovoljno jedni drugima. I odjednom shvatam da ta energija potpuno je zaista prava vulkanska energija i to se osjeća na slikama, osjeća se u životu. Ja ne znam šta je to. Ja bih volio da je imam daleko više i stalno mislim da nemam dovoljno ni talenta, ni energije i da mi treba mnogo više doza talenta i energije da bi radio to što želim da radim. Ja ne osjećam da sam energetičan čovek, ali osjećam da imam veliku žeđ za
za radom, da radim kao da imam 20 godina, iako imam ove godine, i da mi se čini da sam sad mnogo jači nego kad sam bio mlađi. Manje sam lenj, sigurno. Bio sam puno lenj, kao svi mi. U stvari, ja se borim protiv svoje lenjosti radom i često na silu odlazim da radim. I cilj u ateljevu je u stvari mogu da provedem danima, da ne uradim ništa, da sedim i da gledam. I gledanje je stvaranje. Ali mi je cilj da dođem do tog momenta kad se spojim sa svevišnjim i kad mi svevišnji kaže sad si u formi, sad. I stvarno mi se desi 2, 3, 4 sata nekad da ne osetim da je prošlo vreme radeći i tada su najbolji rezultati tog mog rada. Inače, drugo sve je veliko mučenje. Ali ti potezi, oni kao, ti kao da rukom sečeš vazduh koji prolazi. A to mora da se i šamara. Pa mi neki kažu daj i šamaraj mi jednu sliku. Pa to dok ja dođem do šamaranja prođe veliki deo rada. To je na kraju. To ispada da je moja slika tako laka, brza, energetična. To je ogroman rad iza, slojevi, pa ne valja, pa opet, ponovo. Nekad napustim atelje, sav srećan mojim rezultatom tog dana, da bi sutra kad se vratim, sam razdragan da vidim šta je, vidim da je to nešto najgore što sam mogao da uradim, padam u depresiju, pa onda ponovo. I to je jedan proces koji traje dugo do tog šamaranja, veliki potez, a to je već kraj i najveće zadovoljstvo da se završi slika u tim zamasima. Ko je ono beše rekao, Matisse ili Picasso, da treba sliku okrenuti? To je rekao Rubens. Rubens, eto vidiš, toliko ja poznajem. Rekao je, drži, kad napraviš sliku i kad ti se učini da je super, ti je obavezno okreni prema zidu, 6 meseci je ne gledaj, posle 6 meseci je ponovo okreni da je vidiš i vidjet ćeš da to u stvari ne valja ništa. I to je istina. Slika mora da, ono što se kaže, prenoći. Setila sam se Prvoslava Arsića, čuvenog Arse, koji je svoje slike držao tako okrenute. Nikad nismo znali šta je na njima. Kažu da je bio jedan od najtalentovanijih u generaciji. Ali najmanje vredan. On je možda napravio 5 slika u životu, jer je on to radio i nikad nije bio zadovoljan slikama. I radio bi sliku po 15 godina. Ja sam gledao jednu od kad sam ga upoznao, pa do smrti on je tu sliku nikako nije završio. Bio sam kod njega pre 2 godine, pred njegovu smrti, i video sam i dalje da je ta slika nedovršena. Rekao, šta je Arso ovo? Pa nisam je, još ima nešto. Ja sam mnogo brži, na sreću, ali razumem to dugovlačenje u nedogled. A se on bavio i alhemijom. On je bio alhemičar i vrlo jedna zanimljiva ličnost. Kad razmišljamo sad o tebi danas, ti si vrlo samouveren, imaš i zašto. Međutim, kada si imao 27 godina, kada si došao u Pariz, 72. godine, a ja isto bila tada u Parizu, možda zamisliš, imala sam samo 12, isto došla prvi put. Ti si imala 12. Tada sam imala 12. 72. Ti si zapravo, zahvaljujući tvom ocu koji je bio vojni ataše u Parizu... 45. I prijatelj sa Markom Ristićem, tadašnjim prvim posleratnim ambasadorom. Na njegovu molbu Marko Ristić te je upoznao sa Patrikom Valbergom, koji je bio likovni kritičar. Tako da, on je bio čuveni kritičar nadrealizma, Amerikanac u Parizu, i zvali su ga Arhanđeo nadrealizma. On je bio bog i batina, i zahvaljujući Marku Ristiću, koji je takođe bio nadrealista i poznavao ceo Pariz, ili je živeo u Parizu pre Drugog svetskog rata, ja sam stupio u kontakt te 72. godine sa njima. Ali znaš šta je meni to zanimljivo? Što ti tada imaš osjećaj da si važan i veliki. Da, pita me, i šta ti hoćeš ovde? To je bio drugi dan, treći dan mog boravka u Parizu. Ja doneo u rolnama 10 mojih slika, pa kažem, evo ove slike, da uđem u neku veliku galeriju, da potpišem ugovor neki, da imam neke dobre pare, da živim. On me gleda i ne može da veruje šta čuje od jednog idiota iz Beograda, imao sam 27 godina, i kaže, znaš šta, ti si lud i ti si neobavešten, ti ne znaš gde si došao, ovo je
ring i tu nema ja hoću to, nego moraš da zaslužiš. Moj prijatelj Max Ernst, čuveni nadrealistički slikar, je prvi put uspeo da izlaže u Parizu kad je imao 55 godina. Ja sam bio zapanjen. A popili smo neko pivo u jednom bistrovu i posle dužeg razgovora mi je rekao, ajde, ti si ipak možda talentovan, dobar dečko, evo, idi u jednu galeriju, ja te šaljem i neko on odluči šta će s tobom. Tako da sam ja već posle 3 meseca imao prvu izložbu u jednoj galeriji Lambert i tako je sve krenulo. Ali nisi bio toliko zadovoljan onim što si zatekao u Parizu i ukusom. Ti si tražio nešto mnogo žešće, agresivnije, nešto što razbuđuje, razbuktava maštu. Meni više odgovara nemačko slikarstvo, englesko. Francuska je uvek bila jedna uravnotežena zemlja sa slikarstvom koje je meni uvek ličilo na jednačinu, gde je leva strana jednačine ista desnoj. Sve to bilo blago, intelektualno i van mog razmišljanja. Gledao sam te galerije sa sivim slikama, hladnim, sve dok nisam video Dadove slike i Dada sam tada realno otkrio i smatram da je Dado veličanstven. Onda meni bio i danas jedan od najvećih slikara. Dado je imao tu snagu koju sam ja tražio. Ali ono što je zanimljivo, Dado tada tebi kaže, a ja znam za to i znam takve, da je njemu slikarstvo važnije od njegovog života. Rekao mi je, meni je važnije moje dijelo nego moj sam život. A i stvarno je živeo tako u tranjama, prljav, pocepan, verovatno i gladan i žedan, u nekom mlinu spavao je nad nekim potokom ledenim, samo su daske bile i dušek nad tim, nad ledenim potokom. I on je tako živeo, bio je, mrzeo je samog sebe, ali je zato radio najbolje slike koje čovjek može da uradi. Ima još jedan iz Crne Gore, Uroš Tošković. Uroš je pokušavao njega da imitira po tom ludilu, i bio je lud, ajde, izmišljeno lud, ali je poludeo tokom života realno i veliki crtač, najveći crtač je za mene Uroš Tošković. Ono što je zanimljivo to je da si ti uspeo nekako da pomiriš taj privatni i ovaj profesionalni život, to znači da zaista ti je potrebno neko utočište, neka baza, neka sigurnost, neka toplina, dom zapravo, i da ti nisi onaj posvećenik koji isključivo, kao recimo Dado, se bavi slikarstvom, već ti živi život. Da, on je bio monah u slikarstvu, iako je imao veliku familiju, ali je živeo apsolutno monaški. Ja ne volim monaški život, volim život sa puno prijatelja, sa puno događaja, da pravim večere. Kući uvek sam takav bio i volim da uživam. U stvari, opet kažem, ja sam lenština koja sebe ispravlja. Kad sam na moru, ja nikad s mora ne bi išao ponovo u grad, u Pariz ili u Beograd da radim. More, kad sedim na nekoj plaži, ja bi ostao ceo život gledajući more i sunce i taj pesak i tu lepotu, ali mora da se radi. Pa, volim da imam neku kućnu atmosferu, da imam ženu koju volim, da živim punim životom i da naravno slikam. Prva žena koju si voleo, sreo si je kad si imao 17 godina, čuvena Lotka Masnikosa, jel? Jeste, Lotka Masnikosa, mi smo zajedno krenuli još iz gimnazije i boga mi izgurali 45 godina zajedno. Ona je preminula i ja nisam mogu da se pomirim sa mojom smrću, iako sam bio već u godinama, nego kao Feniks idem dalje. Pa sam otvorenih ruku i širom raširenih ruku krenuo u život, pre svega u slikanje, u izlaganje, to rad spašava, tako da sam najzad došao do velike ljubavi moje Maje, za čiji osmeh dajem sve i čiji osmeh me održava. A za apsolutnu ljubav su sposobni samo hrabri, to si izjavio u knjizi. Međutim, da čujemo kakav si ti bio zapravo kao mali, od koga drugog nego od onog ko te je stvorio, majka Mira. Bio sam histeričan, to se sećam, i lud.
Pa bio si ono vrlo ono živo dete, ne strašno da kažem. Igračke nisi uopšte čuvao. To se odmah lomilo da se vidi šta ima unutra. Ali isto si bio jako osjećajno dete. Kad se Dragan rodio, to je, ti si stariji od njega 4,5 godine, malo i više, stalno si morao da prisustvuješ njegovom prepovijanju, njegovom kupanju, njegovom hranjenju. Tu si sve gledao i bio si. Inače si volio društvo, volio si djecu, volio si društvo i život, eto tako. Bio si jako živahan. Jesam li bio hiperaktivno dete? Hiperaktivno dete, da. Stalno se morao si. Bio sam uvek u znoju i sav pocepan. Se vraćao iz škole. Razbijeni kolena. Totalno uništenje. U Istanbulu, znaš kad si me jednom sačekala iz škole, a ja izlazim sav pocepan, znojav, jer sam jurio ko lud. Se sećaš toga? Ba, sećam se. I šta si uradila onda? Sećala. I kad si bio malo stariji, dolazila u Inamil, kada babu Vasiliju zove da te ide braniti, jer se boksuješ tamo. Ti si se tako krvnički boksovao sa Musom i ostalom tvojom družinom, da se Milka uplašila i došla u pomoć da traži da dolazi baba da te odvaje jer te ubiše. Ne samo boksovi, nego ste organizovali neke ulica protiv ulice, pa sa štapovima u boj. Kad si rekao histeričan i lud, ja sam nešto pokušala, gospođu Miru Šobajić, da pitam o tvom ludilu. Kaže, lud, kako majka da kaže za sina. Međutim, bilo mi je zanimljivo kada je pričala o tome kako ona doživljava zapravo tvoje slike. I ti, ne znam da li si to ranije čuo, i to kako si ti crtao zapravo kao mali i tako dalje, imaš li sećanja ti? Da, pa ja sam volao da crtam i ceo život sam crtao na onom A4 papiru i nekim penkalom ćaletovim, jer nije bilo olovaka, niti hemijskih, još manje. I moj otac je to skupljao i imam gomilu crteža u Parizu, tamo u ateljevu, koje stoje u jednom bloku i ja sam se čudio zašto on to radi, ali sad mi je drago da imam tu gomilu crteža. Majka se slabo tog perioda seća kad sam crtao, ali ipak se seća. Međutim, sa mojom majkom je interesantno što kad sam joj pisao pisma iz Pariza, jer tada nije bilo ovih mobilnih telefona, pa smo se dopisivali velikim pismima, ja sam uvek dobio od nje velike prekore pismene gde mi kaže nemoj tako da slikaš više. I to mi je bilo jako simpatično i čak smešno, pomalo iritantno, da mi ona govori iz Beograda šta ja trebam u Parizu da slikam, jer sam joj se ja hvalio kako brišem one gomile koje radim i kako ide vreme, to je sve manje onih figura, onih čuda, onih gomila. I ona se plašila da ja više to neću moći da prodajem i da ću da umrem od gladi. To je bio razlog njene kritike. Pa pitam šta da radim? Slikaj puno figura, to ljudi vole da prodaješ. Čekaj da čujemo kako ona to kaže. A kaži mi, a šta misliš o ovim slikama što ja radim sada ili što sam radio od akademije? Ja lično bih volila da te slike imaju malo više života, živi bića u njima, eto to. Inače su za mene kao majku monumentalne, pa sad ti izbrš. Da ožive malo, eto više. Zato što misliš da ja ne mogu da ih prodajem dovoljno ovako? Nije meni samo do prodaje, iako sam i na to naravno mislila, na prodaju, da bi bolje prodavao, da ima tu malo više života u tim slikama. Eto. Postoji jedan jako važan period u tvom životu, a to je Istanbul. Pomenuli smo malo pre u početku emisije. Međutim, kako je taj grad čudesan
zapravo uticao na tebe. I čula sam da nisi više nikada od tada otišao tamo, a to ti je velika želja. Istanbul, Carigrad ga je zva, baba Vasilija je govorila, Vojo mi je u Carigradu. Carigrad, carski grad, najveći grad sveta u srednjem veku, kad su Pariz i London bili maltene sela, Carigrad je bio to što je. Zvali su ga carica svih gradova. Takav je i ostao kad sam ja 52. čini mi se, imao sam 7 godina, došao u njega. Moj otac je bio generalni konzul i tamo sam proveo 3 najluđe godine, čini mi se, mog života. Ja sam bio šokiran šta sam video. Takvo bogatstvo, takav raskoš, one istorijski deo Istanbula, nije mi to sve bilo jasno, pa onda je veliko siromaštvo tu na 20 metara dalje, pa te limuzine, Buikovi, Chevroleti, pa neke lepotice od žena, neke s velikim kosama, s nekim šarenim haljinama, sa štiklama, pa muškarci obučeni u neka neverovatno luksuzna odela. Sve sam to gledao, imao sam 7-8 godina i Istanbul je bio centar svetske špijunaže tada. I moj otac se viđao sa tadašnjim engleskim generalnim konzulom koji se zvao Jan Fleming, a da nije ni znao da je Jan Fleming budući tvorac James Bonda i da je pisao tu From Russia with Love, dok je razgovarao sa mojim ocem retko, ali ipak. Tako da je taj Istanbul na mene ostavio najveći utisak. Ja sam tada francuski progovorio kao i srpski u toj školi. Video ono što u Beogradu nisam uopšte mogao da zamislim, da mogu da vidim svetla Velegrada, Bosfor, sa nosačima aviona, sa američkim brodovima, sa minaretima istambulskim, Aju Sofiju sam video. Jedino mi je bilo jasno šta je Aja Sofija, ali ovo drugo, ne, nisam znao istoriju, niti me to tada interesovalo. Taj Bosfor je na mene ostavio najveći utisak i sve upoređujemo tada sa Istanbulom. A Pariz i tvoj koliko godina boravak u ateljeu u kojem je začet kubizam i u kojem je živao i radio Picasso? Jeste, grad Pariz mi je dao, odnosno Ministarstvo za kulturu Francuske, u Bateau-Lavoir, u čuvenom jedan atelje. I to je deo gde je Picasso imao svoj deo ateljeja, njegov je bio drugčiji, ili taj Bateau-Lavoir gorio, pa ga je negde 70. skoro kompletno izgoreo, pa ga je André Malraux, tadašnji ministar za kulturu, obnovio i ja sam prvi stanar i nas 23 još slikara iz svih država i krajeva ove planete, ima tu i Francuza, smo dobili po jedan prostor, ja sam dobio taj prostor gde je bio Picasso i gde je napravio Gospođice iz Avignona prvu kubističku sliku. A da li si ti, da li ti se dopada slikarstvo Picassovo? Pa nisam oduševljen. On je najveći slikar zvanično svih vremena, jer je zaista prevrnuo ideju slikarstva iz nekog bivšeg vremena, je ukinuo perspektivu, to je njegov doprinos da više nemamo perspektivu. Pa kad pogledam, prvo su se slikale ikone, gde je perspektiva bila obrnuta, to je ikona gleda nas, one linije sve idu iz ikone prema nama. Mi smo perspektiva ikoni i ona nas gleda. Da bi Paolo Uccello 1400 i neke prevrnuo tu perspektivu u onu gde gledalac gleda sliku, pa vidi dubinu slike i sve linije idu u dno, u centar slike. Znači, otvara mogućnost ljudsku za neki novi pogled i daleki pogled. Da bi se onda pojavio Picasso odjednom i rekao više perspektive nema. Na njegovim slikama nema horizonta, nema sve to u dve dimenzije i tu on je prekinuo perspektivu i od tog momenta ide slikarstvo svojim posebnim putem gde, koji nam u stvari otkriva da veliku enigmu. Najveća enigma je predstavljena preko dela René Magritte. On kaže, to što vidite na slici, to je optička varka, vi u stvari ne vidite ništa. Znači, sve što gledamo je iluzija.
Znači, nema ničega. Picasso pravi sliku bez perspektive, a René Magritte kaže, ne, sve što gledamo je iluzija. Ona njegova slika gde ima jedna velika lula, on piše, ovo nije lula. Znači, nije lula. Znači, nije to što vam se čini da mislite da je to. Kad si bio na fakultetu, ti si želao, tako kažeš i u knjizi, da prvo ovladaš tehnikom slikanja, da naučiš šta je to zapravo slika, da bi pokušao da izraziš sebe. Kad naiđe taj moment kad zapravo počinje da izlazi ono pravo iz tebe, originalno? Pa to kako ko, neko to uspe da nađe jako mlad, kao Dado, evo da ga opet ponije, kao mlad, od 20-godišnjak radio, ono, baš napravio je srž. Neko to uradi kasnije, ja sam to mnogo kasnije došao do samog sebe, otkrio samog sebe. Istina, na Likovnoj akademiji u Beogradu sam hteo da naučim tehniku rada. Kako se to slika ova čaša s vodom? Ja sam imao ideju da ja moram to da znam, da naslikam, da bi slikao ono što mislim. Međutim, taj put bio, trajao neki 15-20 godina, dok ja zaista nisam počeo da radim ono što osjećam. To se desilo tek negde, ne znam ja, 75. 6. Ti si spreman na svaku vrstu promene. Znači, ne držite mesto. I kada ti je Mića Jovanović ponudio da postaneš profesor i na kraju i dekan fakulteta Megatrend, i da otvorite za umetnost i dizajn, ti si to odmah prihvatio. Nije to bilo lako, ti si tad živeo u Parizu, to je bilo pre 15 godina. Isti sekund kad me zvao, ja sam već sutradan bio u avionu za Beograd i to je tako se počelo. Napravili smo najbolji fakultet za umetnost i dizajn koji je tada, tih godina, pre 15 godina ili pre 10, bio najbolji u regionu. I to je veliko iskustvo, veliko zadovoljstvo da se radi sa studentima, da se prave, no, to nije likovna akademija bila, nego dizajnerski fakultet gde smo školovali izvanredne mlade dizajnere koji su uspešni i koji rade svuda po svetu. Kad god čujem nekog da je u Americi, sretnem, šetam mog kjera po parku, ja sam vaš student, ja imam firmu u Ameriku. U Americi, jedan mi reče pre neki dan na Tašmajdanu, to je divno čuti. Ali to kako si ti u stvari zagrlio Beograd i kako te je Beograd tako divno dočekao, to je meni bilo iznenađujuće. Miloš, koji je meni bio simbol boravka u Parizu, ovde se tako si se prilagodio i toliko uživaš. I šta je to što tebe čini ovde srećnim? Pa, Beograd je moj grad, to je prelep grad, to je veliki grad, ima veliku perspektivu. Vidjet ćemo za 10 godina šta će biti Beograd, svetski velegrad. Od Beča do Konstantinopolja ili do Atine, do Konstantinopolja, nema ni jedan grad koji bi mogao da se takmiči sa Beogradom. Nijedan. I ti upoznaješ Srbiju. Vrlo često, Maja, i ti odlazite, čak i u neka sela, obilazite manastire. Maja je rekla da imate nameru da se venčate u Dečanima. Ponovo, kakav da, je tvoj doživljaj Kosova i Metohije? Pa Kosovo je naše i naša lepota i naša duša. Hteli bi ponovo se venčamo u Dečanima, naravno. To je toliko meni priraslo srcu, kao i moji Šobajići, i Crna Gora, i Srbija, i Beograd. To je sve nerazdvojno. Tako da sam iznenađen da se uopšte danas razgovara sa okupatorom šta da se radi, da li da priznamo, da li da podelimo, da li da damo deo ili da damo sve, pa to je meni nepojmljivo. Nikakvo davanje Kosova okupatoru ne dolazi u obzir. I uopšte razgovor sa okupatorom je, ja mislim, po ustavu zabranjen. Ja sam tako u školi učio, kad ti dođe okupator, njega samo izbacuješ istom merom na kojem je on došao u tvoju zemlju. Tako da bi, siguran sam da će Kosovo biti srpsko. Pa tako treba razmišljati. Ja sam poreklom odatle, iz Peći, a ti nisi, ali kao da ga nosiš u srcu i svi mi. Pa svi, to je naše, kako da tolike manastire ostavimo. To je bio centar srpske države.
I to odjednom kao da razgovaramo, šta ćemo da radimo, da pregovaramo. Evo čujem, sad se ide u Washington na pregovore. Kakve pregovore? Zamislite u vaš stan neko da uđe pa da ideš na pregovore, da vidiš da li bi mogla jednu sobicu da zadržiš, jer je on mnogo jak. Pa bit ćemo i mi mnogo jaki, pa će oni leteti napolje. Imamo jednu ličnost, jednog čoveka koji nas je napustio pre godinu dana, tačno je to. To je simbolično da baš ovu emisiju snimamo za godišnjicu njegovog odlaska sa ovoga sveta. To je Velizar Veca Radović, arhitekta. Ti si inače upoznavao, kada si došao tamo, mnogo arhitekata, ali nalete ti na jednog tako neobičnog čoveka. Veso sa Kosova, iz Peći, koji je... S njim sam se najviše smejao u životu. Nikome toliko nije nasmejavao, ali on nije hteo da bude duhovit ni smešan, nego on je takav atavistički tip. Jednom, kad ga je moj otac video, pitan ga, šta misliš o mom drugu? On kaže, pravi atavistički tip. Znači, redak čovek koji je zadržao sve osobine svojih predaka od pre 50 generacija i on ih tako ispoljava otvoreno, hrabro, i to je iznenađujuće. Trebali smo da imamo notese i da beležimo sve što govori, da čuvamo to. Iako je on, kad sa mnom razgovara, pa ja pogrešno ponovim neku njegovu frazu, on kaže, beleži šta govorim. Ja nisam beležio, a stvarno sam trebao. Pa kako nisi beležio kad pripremaš predstavu u kojoj su glavni likovi Prvoslav Asić, slikar i alhemičar kojeg sam malo čas spomenula, i Velizar Veca Radović, arhitekta koji je probao više od 40. Napisao sam jednu pozorišnu predstavu koju će da izvede Narodno pozorište u Zaječaru, a možda i u Nišu, i zove se Drama za dva muškarca, to je taj Veco Radović, glavna ličnost, i Arsa, slikar u Parizu. Ja sam ih gledao tokom 30 godina svakodnevno. To je bilo takvo vređanje. Oni su se vređali dan, noć. Kad se ne vide, onda se preko telefona vređaju, ali to je sve bilo na jednom toliko infantilnom nivou da sam ja provodio najlepše trenutke slušajući te njihove prepirke. I uvek je tema bila žena. Ko je neku ženu imao ili je nije imao, i to su uvrede koje sam morao da pretvorim u pozorišnu predstavu. Ne samo da pretvaraš to u pozorišnu predstavu, već si ti slikao Vecu Radovića, pa si čak napravio jednu, da kažem, skulpturu koja je uramljena, koja je potpuno neobična. Da, koja se nalazi u njegovoj familiji, Veca Radović, pola slika, pola skulptura. On je bio jedan izuzetno poseban čovek, jedinstven. Ali zanimljivo je da je i on imao u porodici vrlo ozbiljnog slikara, to je njegov stric, to bi se reklo, Vlada Radović, čuveni akvarelista iz Peći. Tako da imali ste zaista o čemu da pričate i bili ste nerazdvojni do kraja. Nerazdvojni, i napustio nas je prošle godine, istina u nekim dubokim godinama, 85 je ili 4 imao. Lepo je proživeo, ali mogo je još da nas zabavlja 20. godinama. Sva deca ovoga sveta bila su njegova i voleo je, i on i njega. I zaista će ostati upamćena. To je jedan podatak koji malo ljudi znaju, iako je puno emisija o tebi napravljena. Naš dragi drug. Počasni građanin Rusije, Miloš Šobajić, šta Rusija predstavlja za tebe? Pa Rusija je naša majka, što kažu. Mi verovatno ne bi danas bili živi da Rusija ne stoji iza naših leđa. Oni su nas tako besno i sa zadovoljstvom ubijali tokom 20. veka. Bili su ogorčeni, mi govorim o zapadu, bili su ogorčeni na Karađorđa kad je digao srpski narod protiv okupatora. Kako to, šta, 400 godina ste ćutali, sad nam remetite naše divne odnose sa Turskom. Tako da od tog zapada možemo da očekujemo sve najgore. To su naši otvoreni neprijatelji. Oni ne prihvataju Srbiju kao Srbiju. Oni bi najviše volili da nemamo Kosovo i intenzivno rade da tome da Kosovo ne bude Srbija, sutra Vojvodina i tako dalje. Znam da im je program da svi Srbi budu u Beogradu i da nam to bude dovoljno. Tako da nemamo tu veliku Rusiju koja se
ponovo digla i stala na noge, nas danas sigurno ne bi bilo. Jesi ti mogao da iskazuješ tu ljubav prema Rusiji u Parizu? I kako su gledali na to? Pa jeste, i na tebe, to je bilo tako... drugo doba. Kad sam ja otišao u Pariz, bio je Sovjetski savez i to je bio jedan drugčiji odnos naš prema Sovjetskom savezu nego prema Rusiji. A tada nisam bio političan, niti sam razmišljao o geopolitici kao što mi se to desilo od rata na Balkanu. Od kako si postao pravi nacionalista i, za, da, i kriv da, za etničko čišćenje sve, i kako su to bio sam optužen. Tamo. Oni sva oružje koriste ne bi li pobedili ovaj narod, međutim, teško će im to ići od ruke. Zato kažem, Rusija je naša majka. Rusija mi je pre godinu ili dve dana dala neku titulu počasni građanin Ruske Federacije i imam počasni pasoš, te mogu da uđem u Rusiju kao počasni građanin Federacije, što mi čini ogromnu, ogromnu čast. To je najveći slovenski narod, najveći, najmoćniji. Zamislite, jedini slovenski narod koji se suprotstavio ovoj ogromnoj anglosaksonskoj agresivnoj koaliciji na čelu sa njihovim čedom NATO pakta. Toj koaliciji i čitavoj svoje zemlji, tom delu koja je tako razmišljala, suprotstavio se i veliki pisac. Kada si pisao ovu knjigu, još nije bio Nobelovac, ja mislim, Peter Handke, tvoj prijatelj, koji je tako divno pisao o tebi. Postoji monografija. Ja uvek kažem, dobio Nobelovu nagradu zato što je pisao o meni, ali napravio je veliku knjigu od meni. Jedan veliki čovek, ja mu se divim kao hrabrom. Ja nikad nisam video hrabrijeg čoveka od njega. Ono, pre 20 godina je bio napadan više nego ja, i to onako baš krvoločno, i to svakodnevno. Pa ja otvorim novine, vidim neki napad na njega, zovem ga, jesi čitao, šta, pa to, čitao, pa jesi, pa šta me briga. On je to tako primao hladnokrvno i bez uzbuđenja, i to što mu nisu dali u Comédie Française da njegova presa bude igrana, i to njega kao da se ticalo nekog sasvim drugog. A gde je pisao? Gde je pisao to o tebi? Gde je to pisao? Pa pisao u mom ateljevu. Ti si mu dao ključe? Pored Srpske pravoslavne crkve u Parizu, Rue du Clignancourt. I on mi je rekao, pisat ću o tebi, ali da me zaključaš i da dođeš za 8 sati, ja ću da ti napravim tekst. I onda se on izuo, to mi se dopalo, imao neke debele čarape, seo za pisaći sto, gledao fotografiju Šobajića, tog mog sela, u kršu kod manastira Ostroga. Imamo i mi neke fotografije, prikazat ću. Ja sam ga zaključao i posle 8 sati sam se pojavio, on je sedeo sa napisanim tekstom. Trebala mu inspiracija. Da, tako piše u tišini i totalnoj izolaciji. Njega ne možete da zovete pre 11 sati ujutro, jer on do 11 piše. Znači, nema prekida, niko ne sme da ga uznemiri. Takav stil stvaranja. Takav je bio i naš prijatelj Ljuba Popović, slikar, koji je takođe živeo i radio u Parizu. On je bio čovek, njemu deca, kučići, nisu smeli nikako da priđu, da uđu u atelje. On je morao da radi sam. A ti, potpuno neka druga priča. Ja, tebi treba... ja čak bolje radim kad mi neko sedi u ateljevu i priča s nekim tiho. To mene nekako tera da budem vredan. Da volim da čujem taj žamor iza sebe, ali ja da ovde radim moj posao i to me čak daje mi neku koncentraciju koja je neophodna. Lakše mi je da radim kad je neko u ateljevu nego kad sam sam. Istina, ima trenutaka gde moram da sam sam. Evo, dok ja slikam, naš Aleksa, moj lični Handel i lični Bach, svira ono što su Bach i Handel uzeli posle sa ovog podneblja, a to je taj naš srpski barok ili srpsko kolo koje su barokni muzičari zapadne Evrope tako divno usavršili sa onim lepotama i piruetama i ukrasima. Aj, Aleksa, da te čujemo. Thank you.
Nešo? Molim te mi baci ovu terpentin. Bez Neše ja ne bi mogao ovde da funkcionišem u ovom njegovom prostoru gde sam se smestio od pre par meseci. Ja sam izbačen iz svih prostora u Beogradu, ali evo mene u selu Saču u još lepšem prostoru. Ove ogromne radionice, ovo je samo jedan mali deo, moje skulpture su tamo, slike i tako dalje. Joseph Haydn. Nenad te gleda dok slikaš i kaže da je to sve neverovatno. Ti se sad družiš sa ljudima, umetnicima, ali u nekom potpuno drugom domenu. Šta ti oni znače? Nenad mi pomaže, dodaje mi boje, gleda šta mi fali, donese mi vode i tako dalje. Ja sam ja njegov gost u njegovom divnom, ogromnom prostoru. Međutim, to je jako daleko, nekih 35 kilometara, pa moram da vozim auto do tamo i nazad. Nije to baš lako, ali mi je divno. Ja volim sve ljude, volim da se družim sa svim ljudima i svim rasama. U Parizu sam se družio sa Kinezima, Japancima, Turcima, pa i sa Francuzima. Ono, u Francuskoj mnogo manje sa domorocima, Francuzima, mnogo više sa strancima. Koliko sam tamo imao prijatelja iz Južne Amerike, iz Kine, iz Turske, iz Bugarske, iz Poljske, nijednog Rusa. Ono što je mene potpuno fasciniralo, to je ta tvoja energija koja se osjeća i izbija iz slika, ali i iz druženja sa tobom. Vozio si me do tog Starčeva, pa to je potpuno neverovatno. Mislim, to su neki pokreti, neka bomba u kolima. Da ne pričam o tome kad se penješ na one merdevine. To je fizički posao. Ja sam zamišljala slikare onako u miru sa nekim blagim potezima. Kod tebe je to kao da si u teretani, kao da si u nekom ringu, kao da boksuješ. Zapravo da udaraš u to platno, ja ne znam šta mu radiš, ali to je rekao i Nenad, ali da čujemo Nenada pa onda ti objasni. Miloš je moj veliki prijatelj, ja sam ga upoznao, ja sam u stvari njemu izvodio radove u stanu i prosto na mene ostavio jedan veliki utisak. Ja sam 30 godina na gradilištu, a nisam upoznao takvog čoveka sa takvom energijom, da je on potpuno učestvuje u poslu kad se nešto kod njega radi i pomaže i dodaje i namešta. Vrlo dobar domaćin. I nekako, prosto kad sam danas kod njega, kad radim, napunim se energijom kao da sam bio sa nekim momkom od 30 godina. On takvu energiju ima i pozitivno utiče i čak sam i ja počeo jednu njegovu uzrečicu da koristim fantastično. Kod njega je sve fantastično. Tako da je Miloš jedan veliki slikar i veliki čovek, pre svega, moj prijatelj. I on ovde dok slika kod mene u radionici, u mom ateljevu sada, on voli da sluša mog sina, koji ste imali priliku da čujete, a ja inače proizvodim ovaj jedan lepi instrument kaval. Tako da, eto, ja i Miloš ovde u radionici dopunjujemo, ja mu tu malo pomažem, neki put dodam mu, pridržim mu merdevine, oko slika, neki ram napravimo i tako. Tako da se lepo, jako lepo družimo. Ja, moj drug Dušan Marković kaže, pa Miloš ima seks sa slikom dok slika i tako ispada da je non stop napadam, grlim, ljubim, vraćam se nazad pa ponovo i... Objasni nam to stanje, to, taj osjećaj. Pa to je to stanje kad imam vezu sa Svevišnjim, kad mi on omogući da imam te časove blaženstva, kad mogu da radim, kad mi je svaki potez pravi potez. Međutim, to je jedan mali deo rada na slici. Mnogo ja sedim bespomoćno, gledam, razočaran, ljut, ogorčen i ne mogu ništa da uradim nego ceo dan samo da gledam. A i gledanje je važno, treba gledati.
I ti si jedan od onih koji umeju da slušaju, to svi kažu, i ti voliš da slušaš i da saznaješ. Ali ne radiš samo to, ne slikaš i vajaš, nego si se oprobao i u pravljanju nekih malih kao spotova. I ja sam to dobila od našeg prijatelja Vladimira Valešinskog, snimatelja koji tebe prati svuda i snima sve to što ti radiš, pa je snimao razne izložbe, jednu od najvećih u Novom Sadu, pa u Valjevu, pa u muzeju gde beše u... Da, ovde, u muzeju savremene umetnosti u Valjevu, pa u biblioteci grada Beograda. Pa gde sam i ja u Višegradu, pa ne znam šta je sve snimio. A on prati, Valešinski je divan mladić koji me ljubazno prati i sve to snima, ali ja uvek napravim, zahvaljujući njegovoj sposobnosti, kratak film od 2 minuta do 3 na temu izložbe. Gušenja, bežanja, progona, sve mi on to pomogne da realizujem na malom, kratkom dokumentu, kao video dokument izložbe. To gušenje deluje stravično, ti to osjećaš, mislim, to gušenje, šta nas, je to? Nas guše, ali ne mogu da nas uguše. I mi smo uvek pod manjkom kiseonika, u stvari cilj je da budemo asfiksirani kako bi prihvatili taj novi svetski poredak koji nam se oberučke nudi. Znači, treba imati pola mozga da bi prihvatio stanje koje nam je u ponudi. Sa punim mozgom sigurno ne možemo da ga prihvatimo. Tako da smo uvek u gušenju i imam jedan dokument gde se ja stalno gušim, ali se ne dam, borim se, guše me neka creva, neki čašavi, ali ja uvek izlazim napolje, odnosno mi kao ljudi uvek uspevamo da uhvatimo taj neophodni vazduh koji nam daje još malo vremena da preživimo. Oni koji ne vole tvoje slike kažu da ih uznemiravaš, da bi oni voleli da dožive nešto lepo, da nešto... Kao moja majka. Kao tvoja majka, da. Voleli bi da vide nešto nežno, lepo, dopadljivo, ali nisam ja taj. A ne, ti nas bombarduješ sa nekim potpuno drugim sadržajima. Ja radim ono što mislim, a ne mislim o ovom svetu ništa lepo u tom smislu. Gledam ga kao veliku opasnost, tako da slikam stalno mesta velike opasnosti. Radim po serijama, evo sad se setih, imao sam davno seriju koja se zvala Opasno je naginjati se, ono u vozovima što može neka bandera ti otkine glavu, mesta velike opasnosti, tako da vidim ovaj svet kao jedno ratno stanje u kome mi svakodnevno živimo i slikam ga tako kao mesto velike opasnosti i to je divna za mene tema za obradu. Sad mnogi smatraju da slika treba da bude ukrasa, ja mislim da je slika filozofija i slika je ono što čovjek misli. Picasso je dobro rekao, moje slike nisu napravljene da bi krasile stanove, nego su to koplja za borbu. Umetnost nastaje iz nemira.
Malo čas si rekao, kad bi se našao u prirodi, kad se nađeš u prirodi, samo bi jeo smokve i ne bi ništa radio. O tome nemam reči. Ona je toliko savršena da nema šta tu da nema se doda. Nema komentara, to je nema toliko komentara. Lepo, ali nije sam život samo to. A rat i naš večiti rat, kažeš ti sa smrću, zar mi ne pobedismo, odnosno Hristos svojim vaskrsenjem, tu smrt. Da, pa to ćemo da vidimo. Evo, naš narod srpski preživljava. Ovi što se smeju kad se kaže nebeski narod, to je takva jedna parabola ili već kako da je nazovimo. Mi preživljavamo. Mi smo na vatrometini, pa nas gaze, pa umiremo, pa kao feniks se dižemo, pa opet padamo, pa se dižemo. I nadam se da smo sada u usponu. Iako izgleda da je sve sumnjivo, ali mi smo u sigurnom usponu, jer su oni tamo u izvesnom padu, pa će nam dati kiseonika da, koji će nam biti dovoljan da se podignemo. Mi nikome zlo ne želimo. Nijednom komšiji mi nikad zlo nismo pravili. Komšije su nama pravile veliko zlo. Ali mi smo preuzeli mnogo toga lošeg, pa i taj kič, šund, ne samo ono dobro iz drugih nekih predela, i ti u ovoj knjizi pominješ ovu vizuelnu umetnost današnju, koja nije zapravo umetnost, gde netalentovani ljudi, i svi bi trebalo da budemo umetnici i svi možemo da budemo umetnici. To je teza NATO pakta, da smo svi mi umetnici, da umetnosti u stvari nema. Ako smo svi umetnici, onda gde je tu umetnik? Nije svako Mozart, niti Beethoven, niti Čajkovski, niti neki pisac. To su izabrani ljudi koji imaju taj kontakt sa nekim, pa ne znam kako ga nazovem, ali imaju telefonsku vezu sa Svevišnjim i prenose to da bi mi ostali videli neko remek delo književnosti. Da, to danas nije potrebno. Pa, ali vizuelna umetnost je napravljena od strane NATO pakta i oni to otvoreno kažu. Konceptualnu umetnost su stvorili zbog mira i ravnoteže u svetu pre 40 godina. Znači, konceptualna umetnost je jedna veštačka tvorevina napravljena u kancelarijama NATO pakta kako bi, u stvari jednom rečju, kako bi oborila tu duhovnu vertikalu koju svi mi imamo i koja je stara generacijama. Znači, da kažu da sve to što smo mi shvatili do sada, šta je umetnost, šta je lepota, šta je dobro, šta nije dobro, to sve treba da zaboravimo, jer oni nude jednu sasvim novu viziju i novu verziju te vertikale. Oni su dno vertikale koji sad oni u novom svjetskom poretku treba da zidaju, a počinju sa takozvanom vizuelnom umetnošću koje je sve i ništa, sa takozvanim konceptom s kojim se bave svi, jer smo svi mi umetnici. Znači, prave dela koja bi trebala da ne izazivaju ništa, nego, pošto su ta dela u svakom slučaju namerno i svrsishodno beznačajna, da se čovek, kad gleda to delo, oseti isto toliko beznačajan. To je cilj. Biti beznačajan. Jedino takvi možemo da budemo građani novog svetskog poredka. I veliki i ozbiljni milijarderi finansiraju takve projekte, kao recimo François Pinault, inače suprug čuvene glumice Salme Hayek, koji je finansirao koliko? 50 miliona dolara? Pa dobro, to je jedan od poteza te vrste. To što je on finansirao, čak mogu i da prihvatim. To je jedan rad, ogroman skulpturalni rad na Bijenalu u Veneciji, onaj prošli put. Jeste, 50 miliona je ogromna para, ali u 50 miliona, pa to je jedna izložba koja je potopljena cela u more i onda je snimljeno kako je otkrivena te skulpture, kao da je to neki drugi svet bio nekad, pa je onda snimano kako se to vadi na površinu, pa se donosi na Bijenale u Veneciju i to pokazuju narodu. To izgleda onako velelepno, ali pitanje i šta onda?
to košta 50 miliona, ja kao slikar, meni je 50 miliona evra ogromno i nezamislivo, ali svaki film američki košta najmanje 50 miliona dolara i njima je to isto kao da je uložio u neki loš film od 50 miliona dolara, a to uložio je u jedno delo koje nije baš neinteresantno. Za kraj, da se setim opet svoje porodice, ti imaš sestru Ljiljanu koja je prevodilac. Odličan engleski prevodilac. Koja je inače učestvovala, koliko se ja sećam, i u onom Miss Univerzum 77. Da samo kažemo koliko je Ljiljana lepa, koja ima sina Nevena, koji je inače pijanista, znači stvarno ima umetnika u tvojoj porodici. Veliki pijanista. Dragan, koji je profesor na Muzičkoj akademiji u Beogradu i u Bijeljini, muzikolog, koji je napisao mnoge knjige. Gomile knjiga iz oblasti muzike. Tako da i on ima dvoje dece. Tako da ima dece u porodici, iako ti, nažalost, meni je sudbina odredila da nemam dece. Ali imaš Pantu i sada još jednog malog kojeg si doneo. Imam dva kera, da. Ali ih mnogo voliš i provodiš sa njima u šetnji. Ja volim životinje, ja bih živeo sa tigrovima i leopardima, ali su opasni. Ali to ćeš imati prilike kada budeš otišao ponovo u Amazoniju. Sa Majom, da nađemo nekog leoparda tamo crnog. Ili pantera. Da. Ali ti već pantera imaš. Da, imam kući jednog pantera. Šta bi rekao tvoj drug? U obliku Maje. Tvoj drug Veca na sve to, koji inače bio kum na tvom krštenju, a bio kum i na krštenju mog sina Vujadina i stvarno ima dvojicu kumčića predivnih. Meni je posle izvesnog vremena rekao da mi se nije primilo, pa da moramo da ponovimo krštenje. Eto, za kraj, toliko. Za ovaj put, o Milošu Šobajiću, slikaru francuskom i srpskom, srpskom i francuskom, svetskom. I ja mislim da ti je bilo prijatno u ovom mitropolitovom koraku. Marina, bilo mi je divno da po još ko zna koji put razgovaram s tobom i da te se sećam ispred moje kuće u Bateau-Lavoiru kad si dolazila s nekom drugaricom i kad sam te pitao uvek, ajde, pročitaj vest, jel si imala glas spikera radio televizije Beograda i volao sam Studija uvijek da te B. Čujem. Studija B, da. Stano si tražio da kažem, tačno je 21 čas, 5 minuta, slušate prvi program Studija B. A ovo je bila emisija za Sputnik. Tako hvala je. Ti. Hvala tebi. Thank you.